Ja sam Stefan Petrović, dolazim iz Leskovca, diplomirao sam pre nekoliko dana na Fakultetu političkih nauka, završio sam novinarstvo i komunikologiju. U momentu kad je policijski čas počinjao u 5 popodne, mi smo morali da odemo sa svim stvarima, svojim kućama, odnosno prvo smo otišli bez stvari, pa su nas posle nekoliko dana zvali da se vratimo i da pokupimo svoje stvari, što je apsolutno jedno, jel tako, nepoštovanje studenata. I pre svega zdravlja. Argument glavni za to je bio da moramo da se iselimo iz domova zbog zdravlja, što uopšte nije tačno zbog toga što mi nismo testirani pre nego što smo otišli iz domova, a znamo da je Beograd veliki grad i da je postojala velika verovatnoća da smo mogli da budemo zaraženi i da na taj način zarazimo svoje ukućane po Srbiji koji su... Većina nas je imala roditelje ili baki i deki u porodici koji pripadaju grupi hroničnih bolesnika i samim tim smo bili još rizični po njih, tako da ja stvarno ne vidim nikakvu brigu za očuvanje zdravlja u tome, nego samo rešenost nadležnih da se reše studenata, pošto je u ovom sistemu studenti su briga, a ne nešto što bi trebalo država da investira. Pa mislim da sam taj moment gde je vlast, odnosno gde su nadležni, rekli da moramo hitno da izađemo iz doma, govori dovoljno o odnosu države i nadležnih prema studentima. Dakle, to hitno je značilo u roku od 2 dana, tako da su studenti morali, nezavisno od toga da li imaju sredstava, da li imaju automobil, da li su njihovi roditelji u stanju da voze, a sve to su morali da završe do 17 časova. Ja sam bio, čini mi se, u dosta goroj situaciji nego moje ostale kolege, zbog toga što sam ja insistirao da se pre iseljenja iz doma testiram na COVID, jer sam bio u kontaktu sa jednom zaraženom osobom i imao sam određene simptome. I sve to desilo mimo mog znanja dok sam ja bio na infektivnoj klinici nakon testiranja. Znači, ja sam prvo jedva uspeo da se testiram na klinici i tom sam bio 2 dana. Za sve to vreme dok sam ja bio na klinici, svi studenti su morali da se isele. Ja sam nakon 2 dana, pošto sam bio negativan, kada sam izašao iz bolnice, dakle, ja sam morao da se vratim u dom. Ja sam ih molio da me ostave u domu, jer sam se plašio još više sada dodatno da se vratim kući, budući da sam proveo 2 dana na odeljenju sa zaraženim pacijentima, što znači da sam bio još rizičniji po svoje ukućane koji su hronični bolesnici. Tako da sam došao, oni meni nisu mi dozvolili da ostanem u domu. I onda ja bukvalno nisam znao kuda ću, to je bilo 3 popodne, u 5 počinje policijski sat. Ja sam pozvao policiju da ih pitam šta ću ja da radim sada, oni su rekli ne znamo. I nakon toga je novinarka televizije N1, Žaklina Tatalović, uradila prilog sa mnom i zahvaljujući njoj se javilo brdo dobrih ljudi koji su mi, eto, pored države koje je to valjda negde u opisu posla, našli se da mi obezbede smeštaj ljudi koje nikad u životu nisam video. Tako da sam zapravo prebrodio celu tu krizu zahvaljujući dobrim ljudima. Tako da mi je bilo jako teško jer sam se osjećao kao da sam sam, kao da nemam nigde nikoga da mi pomogne. Tako da je bilo jako teško u tom smislu, jer sam negde bio razočaran i u sistem, i u ljude oko sebe, i u kolege, i u apsolutno sve. Ali srećom, našlo se nekoliko dobrih ljudi koji su malo, eto, ulili optimizma da ipak nije sve propalo i da ipak postoje neki ljudi na koje nekad čovjek može da se osloni. Dakle, nakon što su prošli izbori, nakon što su apetiti vladajuće partije zadovoljeni, nakon što su održane utakmice pred 20.000 ljudi, nakon što su oni završili ono što je bilo njima potrebno, onda su se setili, aha, korona i dalje postoji. Ok, prošli su izbori, ali daj sad da govorimo o koroni. I onda su se setili ko će drugi opet biti krivac nego li studenti. I onda su oni doneli, dakle, predsednik je na konferenciji vanrednoj kriznog štaba rekao da će se ponovo uvesti policijski čas. Nakon toga su nekoliko dana trajali i to veći protesti studenata koji su zapravo bili uvod u ove kasnije baš proteste koji su poprimili veće razmere, ali je dobar moment to da su nadležni spustili loptu i da su odustali od te ideje da opet zatvore domove, a jedini razlog tome su studenti koji su izašli na ulici i rekli su ne, da ostaje više. Jer da se studenti nisu usprotivili, mi bismo verovatno opet morali da izađemo iz doma, ali ja mislim da to nije kraj. Ja više nisam student, ali sledeće godine će studenti koji dalje žive u domu imati problem, zato što se studenti obično smatraju nemoćnom grupom, a istorija nam je dokazala, ako hoćete, 68, da studenti nisu tek tako nemoćna grupa i da studenti itekako mogu da utiču na razvoj određenih dešavanja u društvu. Ali da, u ovom konkretnom slučaju ja vidim
to kao mogućnost da vlast sebe opere od odgovornosti. Pošto su umazane ruke, brzo peru, ali mislim da je i to što se brzo peru i da je to pranje kratkog daha, zato što su studenti i meni je drago što sam u tom momentu bio student kada smo izašli, kada smo rekli ne damo domove i stvarno nije bilo tako, ali da, jedini motiv je dakle da se liše odgovornosti oni koji su odgovorni za čitavo stanje i da se odgovornost svali na one koji nisu odgovorni. Da, nakon tog povratka, dakle mi smo se vratili u maju mesecu, na početku je sve delovalo kao da i tamo postoji kao strah i predostrožnost od korone. Ne znam, morali smo da nosimo u holu i u zajedničkim prostorijama, odnosno u hodnicima maske, morali smo da prskamo sepsol, da se pridržavamo kao tih pravila. U menzi takođe su odvojeni stolovi, mogu samo po dve osobe, po dva studenta da ručavaju za istim stolom. Ali mislim, to je trajalo nekih tek nekoliko dana, sve dok onda opet grupe studenata nisu počele da prave žurke u dvorištu mog konkretno studentskog grada. Gotovo da nema. Kao što su svi, pa upravo to, tak, odnos države. Dakle, prvo ste nam rekli je sve super, kao mi smo najbolji, najbolje smo prošli sa koronom, ekonomija nam je super, nismo imali mnogo veliki pad, ali to nismo imali iz nekih drugih razloga, nešto smo mi bogata zemlja, lajte sad kako vi to objasnite prosečnom Srbinu. Tako da je zaista situacija takva da kad dođete tamo nemate utisak da je korona. E, još jedina stvar koja je i dalje na snazi, to je da su zabranjene sve posete, a sve ostalo je kao i svuda, kao u svakoj instituciji.